Pozdrav dragi ljudi, danas pričamo o pranju četke. Noćna mora svakog slikara. Nakon što završite naporan radni dan, čeka vas pranje četke. Ko radi akrilnim bojama ili nekim drugim tehnikama na vodenoj bazi, četke je veoma jednostavno. U mlaku, vodu, promućkate i začas je gotovo. Međutim, ko radi uljenim bojama, veoma dobro zna da je taj proces mnogo duži. Ja ću vam sada pokazati kako to izgleda. Ako želite znati nešto više, ostanite uz ovaj video. Pokazat ću vam sada šta vam je sve potrebno da brzo i efikasno operete četke. Imate prljave četke. To je naravno prvo što vam je potrebno. Prvo što vam je potreban je uljni razređivač ili terpentin. Jedna ili više tegli. Nekoliko manjih posudica, krpa i sapun. U teglu naspete uljnog razređivača. Ne treba mnogo, ovako malo. Promućkate četkicu. Drugu. Treću. Ili koliko već imate. Ovo nemojte baciti. Istresite ovo u jednu posudu. Naspete još malo razređivač. Prethodno obrišete četke. Vidite, razređivač se ne prlja. Što znači da je četka već prilično čista. To bi bilo drugo pranje. Nije se mnogo isprljao. Također i ovo ne bacajte, već stavite u ovu posudu. Prije nego što počnemo prati četke sapunom, reći ću vam zašto koristim uljni razređivač, odnosno terpentin. Uljni razređivači su manje agresivni u odnosu na nitro razređivače. Ako biste stavili nitro razređivač i koristili četke čija su vlakna na bazi plastike, odnosno najlona, vlakna koja nisu prirodna, a čak i neka prirodna, nitro razređivač, pošto je jak, može da spali takve četke. Neke od ovih četki nisu jeftine, međutim imate dosta jeftinijih varijanti na internetu. Možete ih poručiti za par dolara, čitave sapune. Kao što sam već rekao, uljni razređivač nemojte bacati, zato što ga možete koristiti nekoliko puta. Sada ću vam pokazati zašto da ne prosipate razređivač u kojem ste već prali četke. Prvo, zato što nakon 24 sata talog uljenih boja zajedno sa uljem pada na dno ove bočice, a gore se odvaja sam razređivač. Iako je tamnije boje, možete ga koristiti za prvo pranje. Za drugo potreban vam je čišći. Sada ću vam pokazati
šta se to unutra dešava. Vidite, ovo je sve taj uljni talog. Vidite. Dakle, uljni razređivač nemojte bacati, koristite ga više puta. Nakon što operete četke razređivačom, kreće pranje sapunom. U istu ovu teglicu samo je posušite. Sipajte malo vode. Najobičniji sapun i krp. I trljate dok se četka ne operi, odnosno dok sapun ne počne dobijati svoju neku normalnu boju. To je veoma jednostavno. Nema veze ukoliko su vlakna obojena, ako pjena i sapuna biva normalne boje, dakle, normalne boje sapuna, četke su čiste. Smatrate da su četke čiste. Nakon pranja sapunom, četku vratite u njeno prvobitno stanje, ovako. I četka je spremna za odlaganje. Za sada toliko, dragi moji, mi se uskoro vidimo sa novim videom, a vi ostanite srećni i zdravi. Pozdrav!